Zdravo svima, dragi moji sanjari, dobrodošli u današnji video ovogodišnjeg vlogmasa i danas radimo praznični vlog. Znam da to mnogo volite. Ponedeljak je, idemo u kupovinu poklona. Namjerno sam odabrala ponedeljak kao dan za shopping, zato što se nadam najmanjoj gužvi. Idemo u jedan brzi i kratki shopping. Kome da pokažem ovo? Kome? Svim sanjarima. A šta si ovo nacrtala? Gingerbread man. Koliko je lep. Samo ću vam pokazati i delić mog spremanja i šminkanja, za koje uglavnom radnim danima imam svega 5 minuta, jer mene niko ne voli da čeka, a i generalno ne volim da kasnim. Eto, za 5 minuta neka minimalna šminka. Uglavnom obučem crno kada sam u žurbi i neke detalje, u ovom slučaju su to pink čizmice i pink torbica. E, krenuli smo po poklone za rodbinu i prijatelje, pošto ove godine nažalost neće doći, pa ćemo im poslati sve poštom. Svakako ću se truditi da ovo što brže i što lakše obavim. Tu je Italija sa mnom. Hajde da krenemo. Ono što me iznenadilo to je da u ovom molu nema baš nikakve dekoracije, a očekivala sam da ću imati mnogo toga da vam snimim. Upravo mi je Italija rekla da mi se čizme ne uklapaju uz outfit. Sad mi kaže, mama, uopšte ti se ne uklapaju čizmice uz styling. Ja kažem, pa imam i torbu koja je pink. Evo. Kaže, svejedno, i dalje se ne uklapa, ali možeš malo da promeniš, da obučeš nešto crno. Mama, molim, ljubavi. Crnu i crne, znači sve crno. Tebi se ovo ne uklapa. Dobro. E, mili moji, vratila sam se iz kupovine. Mutim vitamin acerolu. Znate da to pijem, pošto ima visok procenat vitamina C. Htjela sam da vam ispričam jednu anegdotu iz auta dok smo se vozili. Baš me je to nekako dirnulo. Kada je vreme praznika, mi u kući i u kolima slušamo božićne pesme. Uglavnom pesme Franka Sinatre. I dok smo slušali pesmu, Talija pita, pa gde je sad Sinatra? Mi kažemo, on je umro. Pa zašto je umro? Mi kažemo, pa bio je stari čovek i umro je jednostavno. A ona kaže, pa kako je to moguće? On je toliko poznat i toliko sjajan da on ne može da umre. I to me nekako jako asociralo na sve ono što mislim i osjećam ovih dana povodom odlaska našeg Jaya. Jer to jeste istina. Neko ko takav trag ostavi ne može da ode tek tako. Taj neko ostaje. I ona je rekla još jednu zanimljivu stvar. Kaže, mora da je on sad veoma srećan zato što mi slušamo i pevamo njegove pesme. Nekako kao da je osjetila šta mi se mota ovih dana po glavi i o čemu generalno svi mislimo i razgovaramo ovih dana. Tako da, eto, jedna anegdota. I to ide u prilog onome da definitivno od dece možemo dosta naučiti i da nekad od njih možemo dobiti odgovore na pitanja koja nam se vrzmaju po glavi. Nas je briljirala nekoliko puta, osim toga što je rekla da mi se ne uklapaju čizme i torba uz outfit. Rekla je i ovo što zaista ima smisla. Našla sam poklone za porodicu, ali neću vam pokazati, samo zato što ne želim da oni to vide pre nego što dobiju. Ali, pošto sam išla da kupim sapun, pri kraju smo sapune, pokazat ću vam koji su moji omiljeni sapuni i mirise koje sam kupila. Dakle, sapun sa mirisom limuna. Moj muž samo taj voli i kada sveće kupujemo, samo traži da se kupe sveće i osveživači, da imaju tu svežu citrusnu notu. Ja sam sebi kupila kupku sa mirisom ruže. Jao kako, toliko me podsjeća na detinjstvo i toliko ima starinski miris kao ružina vodica. To volim ružu. I ratluk od ruže, sve limunadu od ruže.
Ovo, da li je ovo isti? Da, ovo je isti. Znači, on je kupio dva. I dobili smo ove dve kao kupkice. Prelepo mirišu, prelepo. A ove sapune smo po prvi put probali u nekom hotelu. Ne mogu da se setim gdje i od tada ih kupujemo. Prelepo, ja jedva čekam, prelepo. Dakle, bilo je lepo. Nismo se mnogo zadržali, bukvalno smo ušli u tu prodavnicu gdje sam i očekivala da ću naći poklone i to smo našli. Imala sam u planu da kupim i sveće, ali ispred te prodavnice je bio ogroman, ogroman red, a online su rasprodate, tako da se nadam da ću jedino da poranim neko jutro tokom nedelje pa da ih kupim kad stvarno nema gužve, ali u toj prodavnici oko Božića je prevelika gužva. Vama hvala na pažnji i hvala što ste pratili današnji vlogić. Ne mogu ga nazvati vlog jer je bilo kratko. Mi se naravno družimo i sutra. Hvala vam na lajkovima, porukama, podršci i ukoliko vam se dopao ovaj video i generalno vlogmas koji radim, lajkujte i pretplatite se na moj kanal. Ljubim vas i volim, čuvajte se i uživajte u svakom trenutku.